Kaže, Saša, kaže, u ovom trenutku sada trebamo tvoj individualni kvalitet, leadership i poene. Ja kažem, joj, bienvenido je, da se osjećaju važnim, da prepoznam trenutke kada mogu da nekoga dignem, imam veliku strast prema košarci, volim je, obožavam, mnogo mi je dala. Šta recimo je nešto trenerski gledano preko čega ne prelaziš? Sećam se da sam urlao 2014. u čovječi, daj mi dobrog teja, neću ovo loše. Igrači pogotovo, oni sve osjeti, pogotovo naši. Znaš što namazani, prepredeni. Samopouzdanje kategorije koja se najteže stiče, najlakše gubi. Kad ti sa igrač kaže, vamos kampeon, interesantno. Kod tebe je bio mladi Nikola Jokić. Sportski pozdrav, evo da promijenim malo najavu za danas, 3. epizoda XNO's Chat podcasta. Hvala vama, dragi naši, na brojnim porukama podrške, na ljubavi koju pokazujete, a mi se trudimo da iz epizode u epizodu dovedemo kvalitetne goste. Sad, kako da predstavim gospodina koji je danas sa nama, čovjek koji je autor nekih od najlegendarnijih koševa u istoriji evropske košarke, bio je sjajan igrač, nakon toga i sjajan trener i još bolji selektor, Aleksandar Đorđević. Dobar dan. Nije loš uvijek bio. Nije, dobar, spremio si, vidio sam. Spremio sam se, tako je, spremio sam se, sada ćemo da vidimo koliko sam se. Šalim se, hvala na najavi i dobar dan. Saša, kako gledaš na košarku danas? Evo, možemo malo da prokomentarišemo, odigrano evo jedno kolo Eurolige. Kako ti to sve ukupno izgleda u ovo zadnje vrijeme? Dva pitanja u smislu pogled na košarku u ovom trenutku sigurno iz jedne velike pozitive. To moram da budem iskren i otvoren i čvrsto stojim iza toga. Mislim da košarka napreduje velikim koracima, da interes vezan za takmičenje koje si pomenuo i uopšte za takmičenja koje se igraju u Evropi je sjajan, da ne pominjemo NBA. Interes FIBA-inih takmičenja i kada se one dešavaju, evropskog prvenstva koje je nama uvek ovde jako bitno, olimpijade koju smo samo što je prošla, svetskog prvenstva i tako dalje, su fantastična, organizacija je fenomenalna i u stvari u tim trenucima kada čovjek na kraju krajeva prati iz raznih sa razne pozicije, nekad ima sreću da bude unutra, da bude akter samog takmičenja na raznim pozicijama, da li igrač, da li trener, da li funkcioner, da li član stafa i tako dalje. Shvatiš koliko je to specijalno, koliko je truda uloženo, koliko ima kvaliteta, koliko ima kvalitetnih poruka koje iz našeg sporta izlaze prema javnosti i generalno svi u celom svetu u trenucima kad su velika takmičenja su jednostavno fokusirani na košarku i to je nešto što je fenomenalno. Sama košarka kao igra je izuzetno napredovala, mnogo promjena i u pravilima. Pravila svake godine iz godine u godinu pokušavaju da doprinesu da neka atraktivnost sporta uvek bude sve bliže i bliža navijačima, medijima, na kraju krajeva i sponzorima i ljudima koji se na drugi način bave tim sportom. Mislim da jedna snaga, fizička spremnost neophodna apsolutno da se igra košarka u ovom trenutku. Ono što je ranije bilo odnos između, tako kažem, talenta i fizičkih predispozicija, ako je to bilo 70-30 za talent, gde si mogao da talentom nadoknadiš neki manjak atletike, kako je popularno zovemo, u ovom trenutku je to okrenuto. U ovom trenutku ja mislim da je fizička snaga 80%, talent 20%. Sve što ne možeš da rešiš kroz talent, jako veliku pomoć načinom na koji se igra košarka, fizički kvaliteti mogu da nadoknade. Pogotovo nama pomažu trenerima da u nekim taktičkim stvarima limitiramo taj talent koji u svakom slučaju neophodan da se dostignu vrhunski rezultati. Ali postoji oruđe i postoji oružje
koje nam je pruženo na neki način, gde možemo i tekako mnogo čini mi se uspešnije da se bavimo samom to nekom limitiranjem talenta. Ja uvek razmišljam o tome kako da limitiram protivnika koji je mnogo bolji. A u odnosu na tvoje neko igračko vrijeme, s obzirom da si ti i trener sada i sve, koliko je taktički možda drugačije danas nego što je bilo u tvoje, ili pričamo o ciklusima koji se ponavljaju? O tome pričam. Mislim da je košarka strašno napreduju taktičke zamisli, strašno mnogo je košarke svima nama pruženo, dakle možemo da naučimo. To više nisu samo direktni učitelji, trener ili treneri koji rade sa tobom, nego jednostavno na dlanu nam je bliže bilo kakva vest, bilo kakva taktička zamisao, bilo kakva teorija vezana za košarku, vežbe, načini rada, metodologija rada, metodika rada, sve je pruženo kroz razne, da li je to publikacije, da li su to knjige, da li su to savjetovanja, da li su klinike, da li je na online, da li je razni treneri koji otkrivaju svoje umeće, svoje znanje putem medija, putem socijalnih mreža, koriste svaki način komunikacije da se otvori to neko znanje prema celom svetu. Mislim da je to jedna velika promena. Znanje je bilo privilegija malog broja ljudi u neko moje igračko vreme, ljudi koji su bili apsolutni autoriteti. Ti autoriteti su se naravno zarađivali onim znanjem koje su treneri uspevali da nama pokažu svakodnevno na terenu i mi smo apsolutno verovali u to i takav rad. U ovom trenutku je ta jedna platforma znanja je na mnogo širem, mnogo većem nivou i broju na kraju krajeva i mnogo je bliža svim akterima sporta. Ko su danas igrači, evo recimo na nivou Evrope, koji pravi razliku? Koliko ih uopšte ima iz tvoje neke vizure i onoga što si ti bio i tvoj... Da. U kom takmičenju? Da li u klubskom takmičenju ili u reprezentativnom? Evo, hajmo u klubskom takmičenju. Pošto to nam je sad svježe, jel? Krenula je nova sezona. Tu su potpuno dva različita pristupa takmičenjima. Različita pristupa selektiranja ekipa na kraju krajeva, gde uvek se počinje od toga. Različita način selektiranja svog stafa, koji je jedan od velikih ključeva bilo kakvog uspeha jedne ekipe. Mislim da svakome je cilj da krene i da se bavi, da li iz ove pozicije ili da bude deo pobedničke ekipe u neku ruku, ali pobednička ekipa je različita od šampionske ekipe. Za pobednička ekipa može da bude ona koja u svojim redovima nema šampiona ili lidera, a šampionska ekipa mora to da ima. Mora da ima lidera apsolutnog koji zna kako da dođe do prstena, titule, trofeje, posljednjeg šuta, posljednjih 2 slobodna bacanja i tako dalje, i da se okidite tom najsjajnijom medaljom ili da donese trofej. Šampionska ekipa bez lidera ne postoji. I mi sa ovog nekog aspekta u trenutku profesije koju se sada bavimo, uvek tražimo lidera, tražimo da ga izgradimo, tražimo da mu pomognemo da maksimalno ostvari te svoje liderske kvalitete u službi ekipe. Mnogo puta, pogotovo ranije, trener kao figura je bio jedan apsolutni autoritet na terenu i bio je jako, ma i dan danas, počinje uvek naravno i od trenera, to je izuzetno odgovorna profesija, glava jednog projekta, glava sistema, postavke, pravila ponašanja, pravila igre i tako dalje, sve živo. Međutim, mislim da mi u trenucima kada želimo da
doprinesemo da naša ekipa postaje šampionska ekipa, da moramo da se slonimo, bar sa ove pozicije u ovom trenutku. Ja to uvijek kažem da se slonim u drugi pas i da u drugi plan i da pustimo da pozornicu onim pravim najboljima koji mogu da ostvare uspeh kome svi težimo. I to je jako interesantna stvar. Ja sam provodio dane pričajući sa pokojnim profesorom Nikolićem, koji je imao jedan ispred svih. Imao sam sreću da ove posljednje sezone igračke u Partizanu je on bio zajedno sa Željkom Obradovićem naš mozak i on je volao da dođe mnogo rano na trening, pogotovo te jutarnje treninge koje smo imali. Ja sam to provalio i onda krenem i ja ranije i onda sednem sa njim, on krene sa svojim cigarama da pričamo i mnogo sam vremena proveo sa njim slušajući ga i slušajući razne priče o svemu i ne samo sa njim, imao sam tu sreću da radim sa njim, ali ja generalno volim da slušam starije kolege koji su bolji od mene, kolege koji su mnogo više prošli od mene, upijam njihove načine razmišljanja, slušam ih, volim da im ukažem i poštovanje na neki način, da im pokažem da se oni osjećaju kao moji mentori. I mnogo, počeši od mog oca, pa mnogo trenera, imao sam sreću i da radim sa njima i da nevezano za sam teren smo imali neke određene odnose, sam uspeo da pokupim mnogo nekih tajni, mnogo nekih interesantnih stvari i ono što je njih činilo velikim, ne samo kao trenera, nego i kao igrače, naravno, jer tu je u stvari jedno veliko blago unutar njih samih. Doći do toga nije lako, ali treba, kao što vi, novinari od nas, tražite uvek neki detalj, neke sitnice i tako dalje i umete da nas tako i mi s neke naše strane probamo da, u stvari ja bar probam da izvučem nešto interesantno od tih ljudi koji znaju mnogo više od mene. Koji je, sad sam vidio dobar, koji je možda jedan od najboljih savjeta koji ti je dao neki stariji kolega? Eto, pomenuo si profesora Nikolića, ja slučajno znam za još neke stvari, ali da čujem, molim te, ko ti je dao od ovih starijih trenera, ovih legendarnih, neki onako dobar savjet koji ti je ostao neki? Bilo je mnogo epizoda i savjeta, sad konkretno neku stvar koju sam u svojoj karijeri mnogo, i koju sam shvatio u tom trenutku kada mi je bila rečena, naravno imao sam sreću da radim kao igrač, da budem deo ekipa kod, ne znam, Kreše Ćosića, Pešića, Željka Obradovića, Moke Slamnića, Mike D'Antonija, Serđa Skariola, Aita i tako dalje. Jedna od stvari koje, recimo, Aito strašno umeo da prenese na ekipu, jednu mirnoću, jednu staloženost, onako, ja uvek volim da kažem, on je gospodin trener u odnosu, u svakodnevnim odnosima s igračima, nije bilo potrebe za nekim urlanjem, za podvikivanjem, nikada vređanje i tako dalje. Ja negde tu tražim da svoj način treniranja prenosim igračima, retko kad mogu da me čuju da opsujem, nikada direktno, nikada, tako da na neki način možda mi je i Bog dao taj način komunikacije da mogu na neki način da dođem do tih stvari, to mi je bio negde cilj. On u jednom trenutku strašno govorio meno se zmas, manje i više. U Barcelonu sam došao iz Portlanda u pola sezone i tražio svoju igru. To su bili momenti kada sam, recimo, na toj poziciji bio solidan. I igrajući onako, ja pogodim 12, 15, 16, sedem na klupu. Pa da, sedem na klupu. Onako odem kod pomoćnog trenera, Steve Trumbo je tada bio, kažem, ja mogu više, ja mogu da dam 30, pa pustite me, mislim, zašto, da se zmas. Kažem, zašto? Kaže, idi kod trenera, nek ti objasni. I odem kod Ito, kažem, Ito, ja stvarno mogu više, ja mislim da on kaže, slušaj, nema potrebe, zašto? Kaže, naš cilj kao Barcelone nije da pobeđujemo utakmice, naš cilj je da pobeđujemo, da osvajamo titule. Titule se osvajaju na kraju.
titule se osvajaju u play-offu protiv najbolje ekipe u tom trenutku pored nas. U trenutku kada mi igramo protiv najbolje ekipe, tvoji 30 poena, ukoliko je naša ekipa bila navikla da ti stalno daješ 30 poena, ta ekipa će napraviti da ti daš 16 ili 18. Ukoliko naši igrači nisu spremni da preuzmu na sebe to što im ti ostaviš, mi smo u problemu. Kaže, meno se zmas. Znači, ja tokom cele sezone ja navikavam igrače, dajem im određene role da se oni osjećaju moćnijim, jačim i tako dalje. Fantastična filozofija koja me i dan danas vodi u mom nekom načinu shvatanja svega toga. Tako da u jednom trenutku ja sam to apsolutno shvatio, kažem, sve mi je jasno, nikakav problem. Igrali smo finale Kupa Koraća, te godine 99. kada je bilo bombardovanje. Izgubili smo, ja se ne sjećam tih brojki baš toliko, 15-16 recimo razlike u Estudiantes, u to vreme bio fantastična ekipa u Madridu i igramo povratnu utakmicu u Barceloni. Počeli smo jako dobro, onda su nas stigli, poluvreme je bilo onako nešto traljavo, nešto 2-3 poena, ne sjećam se tačno. I u tom trenutku Aito ulazi u slučajnicu i direktno na mene kaže, Saša, kaže, u ovom trenutku sada trebamo tvoj individualni kvalitet, leadership i poena. Ja kažem, joj, bienvenido je. Izađemo i pogodimo i odigramo i na kraju osvojimo taj Kup Koraća koji je jedna jako drago takmičenje. Sada naravno naš kup je Kup Radivoja Koraća, u to vreme je bilo drugo najjače ili drugo jednostavno takmičenje pored Kupa šampiona u to vreme ili Evrolige. I jednostavno jako mi je drag baš zbog toga i te epizode koja u stvari potvrdila tu njegovu jednu fantastičnu teoriju koju je uspeo da nauči nekog budućeg trenera i tako dalje. Moram još jednu ako to i treba. Da, to i treba. Već sam to govorio, ljudi koji možda prate i koji znaju, igrali smo 97. Evropsko prvenstvo isto u Barceloni. Da. I u grupi sećam da smo imali par povreda, da li je Savić se povredio, Danilović je povredio zglob i grupa je bila onako dosta teška i ja sam preuzimao na sebe onako dosta tih nekih individualnih akcija i davao poene i u to vreme sam imao tu sigurnost i šta ja znam, veru u sebe, u svoj šut i tako dalje. I Moka Slavnić je bio na prvenstvu i gledao je sa strane. Došao u hotel, prišao mi, kaže, mali, mogu ti kažem nešto? Kao će me saslušati, kažem, pa naravno mu kažem šta treba. Jednu utakmicu smo dobili, izgubili, ne znam ni ja šta je bilo, Italijani i tako dalje u grupi, dosta onako smo, kao što je obično reprezentacija, obično u toj grupi, tako je bilo, tako su se planirala forma da se u nekom četvrtfinalu, polufinalu dođe do neke vrhunske forme. Tako da je bilo teško. Čak je tada se desila ona čuvena utakmica protiv Hrvatske gde su oni odigrali jednu dobru, a mi pod jednom velikom tenzijom vrlo jednu prosečnu utakmicu gde smo na kraju uspjeli da pobedimo poslednjim šutem. I Moka kaže, kaže, manje za tebe, više za ekipu. I to je nastavak, ja sam to vreme bio u Barceloni, to je nastavak, potpuna potvrda iste priče rečene na drugi način od čoveka koji je bio moj igrački idol. Znači ja sam Moku Slavnića i Dragana Kićanovića, to su za mene bili ideali uza Izeja Tomasa, negdje kad mi se pojavi par nekih utakmica, to sam gledao da skidam. I sad njegova glava i mozak koji u stvari razmišlja samo o osvajanju, kaže, treba ti ekipa, treba ti tim. Moraš da ih razigraš. Jer njegovoj generaciji su bili Mirza Delibašić, Dragan Kićanović, Praja Dalipagić, Moka Slavnić, da ne pominjemo. Solidna bekovska, što bi ti rekao, solidna bekovska. Krešo Ćosić i tako dalje. I posle naravno svi koji su igrali uz njih, i Ratko Radovanović i tako dalje. Mnogo, ali njima je stalno cilj bio da osvoje medalju, da osvoje zlatnu medalju. I oni su to i donosili kući kako. Tako što svako od njih u svojim klubama bio dominantan, bio najbolji igrač svojih kluba. Mogao da 20-30 kad god je hteo. Dominirao ligama, dominirao svojim klubom, dominirao šampionatima, ali u trenucima kada dolaze u reprezentaciju, oni su znali da jedan od drugoga ne uzimaju pozornicu, što ja kažem, u trenutku kada gospodin Edin daje 20 poena, ja
Znam šta mi je zadatak, tako je, kada da, onda će negdje doći red na mene, onda ću ja to da preuzmem i znam kako to da uradim, tako da u tim pobjedničkim, kako se zove, grupama, šampionskim grupama, vrhunski igrači su znali kada da naprave manje i više. I mnogo mi je pomoglo baš taj, i dan danas znam tačno i hotel i njegovu izraz lica, a on je meni dao šansu u mojih nekih 16 godina, 17 kad je bio trener Partizana, pustio me da igram i da grešim i kritikovao me na treninzima i svaki put čak sećam se, mislim on možda to i ne znam da li sam mu ikad i rekao, ali moja zahvalnost je uvek izuzetna prema ljudima koji su učinili tako nešto kao što je on meni, gde je svaki put bilo šta god da uradiš na terenu, to je bilo bolje rešenje. Pa ja kažem, pogodili smo šut, da, ali moraš bolje rešenje da nađeš. I svaki put je to bolji šut, bolje rešenje, bolji šut, bolje rešenje, gde je indirektno jedan od ljudi koji je meni ubacio u moj neki način razmišljanja da stalno može nešto bolje se uradi. Da li igrački ili sad trenerski, stalno možeš da nađeš neko bolje rešenje. I to je bio jedan interesantan savet koji, evo, pitao si me i jedna epizoda izuzetna koju ja sam posle bio MVP prvenstva, osvojili smo zlatnu medalju i tako dalje i to je u mojoj karijeri meni to mnogo značilo. Verovatno me negde izgradilo ili dogradilo ili nadgradilo, da tako kažem. Jednostavno shvatanje značaja saigrača je do mene toliko bio sam opsednut time da saigrače činim boljem, da oni budu zadovoljni, da bude atmosfera, da se osjećaju važnim, da prepoznam trenutke kada mogu da nekoga dignem, da ne bude svi reflektori ka samom sebi, nego da nešto i pružim nekim, da pomognem da budu bolji. Dok smo odrastali, bila je neka legendarna priča da je Dragan Kićanović unapred znao protiv koga treba da igraju protiv Industrijal montaže, recimo Cibona, on vreme, tamo je bio Krešeć, Oseć i tako dalje, on je već dva kola pre toga razigravao njegove centre. Razigravao Miška Marića, razigravao ne znam koga imao pored sebe i tako dalje. On pusti ga do onda 17-20 ili je znao da će da se napali, da će da utakmicu kada mu treba, da će da odigra fantastično protiv nekog igrača koji je... Šahu naprijed. Tako je, šahu naprijed. Naravno, imao si i više vremena da se spremiš i bilo je mnogo i treninga i detalja i pripreme utakmice i protiv samih protivnika. U ovom trenutku je to malo teže. Naravno, na Final Fourovima, u finalima, četvrtfinalima i tako dalje. Imaš potpuno jedan drugi pristup i pripremu, ali do tada jednostavno pripremaš svoj sistem i kroz sistem spremaš grupu igrača da reaguje. Znaš šta? Ja tako veram. Teško mi je u smislu da toliko volim da slušam o tim tvojim igračkim danima. Znaš, to ćemo, sad treba to izbalansirati, ali istovremeno želim da čujem nešto i o trenerskom pozivu, znaš, pa me to lomi. Pa ja stalno, znaš, sad sam... Da, pa me to... Da. Evo, recimo, jedno pitanje. Da li si imao dilemu kada si završio igračku karijeru, šta da radiš? Nisam uopšte... Nisam želeo da se vratim u trenerske vode. Nisi? Ne, u početku nisam imao tu ambiciju, iako je odmah po završetku karijere u Milanu došla jedna ponuda, da sam onako po nekoj inerciji prihvatio da budem trener Milana za sezonu i po. Ali jednostavno nisam, stalno sam govorio, čak igrajući u Skavoliniju, u posljednjih godina sam tim menadžerom mnogo vremena provodio i govorio, ja ne želim da budem trener, ne želim. On kaže, ma nema šanse. Ma kako? A šta to je bilo? Kaže, sad ću da ti kažem. Kaže, nema šanse. Kažem, zašto? Kaže, imaš virus košarke u telu. Ja prvi put, kako to misliš? Kaže, ne, imaš virus, kaže, nema šanse. Kaže, ti ćeš se vratiti. Ne znam šta, bilo je puno svega. Bilo je puno, jednostavno, možda neko zadovoljenje, možda neko, jednostavno, imao sam sreću da kroz igračku karijeru dostignem dosta i na ličnom i klupskom i reprezentativnom planu. Zadovoljio sam neke svoje ambicije u tom trenutku. Porodica mi je bila u prvom planu
kad sam završio karijeru, čerke su bile male, sa suprugom, sa sekom sam hteo da vratim neko vreme koje nisam bio uz njih, da budem baš prisutan, da budem pravi deo porodice, da izgradim tu neku našu da porodicu, da bar malo pomognem Seki, jer ona je ta koja je sve naravno i najviše zaslužen za sve što smo uradili u našem životu. Ali gledao sam, pozivali su me na Final Four ovde, ideš kao gost, gledaš final, gledaš i tako dalje. Gledam utakmice, ali nemam nikakvu emociju koja je uvek bila veliki deo mog bitisanja kao igrača. Gledam utakmicu i uopšte me ne privlači me, ne pali me. Odigra se, ovi pobede, ok, ovi izgube, ok. Nemam neku, uopšte nisam imao za tribina. Nikakav. Jednostavno, ok. Da li je bilo zasićenje, da li ko zna, da li jednostavno moja glava me odvela u neke druge vode, da sam ja hteo da se dokažem da mogu i ovo, da imam neku mogućnost nešto drugo uradim, i to je bio neki izazov lični, moj, ljudski, onako, da proverim sebe u nekim drugim vodama. Međutim, vraćajući se na sam parket, na teren, svaki put kada spustim noge na pravugonik i radim bilo šta, da li pozdravim nekoga, da li je sećam se neki intervju posle neke utakmice ili u nekom poluvremenu, i ja sam tu i odjednom to je to, znači izgleda da je odatle kretalo sve. I onda polako provolim da u stvari to sam ja, da je to ta ponovo neka strast se budila, i ja imam veliku strast prema košarci, volim je, obožavam, mnogo mi je dala, trudim se da vratim i dalje vraćam, mislim da naša velika dužnost da vraćamo što god, kako god možemo, limitirajući se na pozitivu, pošto mislim da je današnje vreme jako lako izbaciti nešto negativno, bit će interesantnije da se čuje, bit će interesantnije da se prepričava, da se kaže i tako dalje, nešto loše i šta ti ja znam, ali jednostavno taj put sam izabrao i idem tako. A kako si gradio neku svoju, pričao si o silnim savjetima koji si dobijao, ti si nekako čovjek koji može da primi puno informacija, a kako si onda ti gradio neki svoj taj trenerski put? Da li možeš reći da si izgradio neki svoj stil, ili je to i dalje u procesu formiranja? Ja mislim da to nikad ne može da se završi do trenutka kada odlučiš da kažeš vidi, gotovo je, više neću se bavim ovom. Ja mislim da stalno trener mora i može da se nadgradi itekako, i da mora da krade znanje, da krade sitnice, detalje, da ih prevodi na svoj način, na svoj jezik, da ih na neki način komunicira i predaje igračima. Imao sam sreće da sam imao fantastične trenere, fantastične ljude, i onako kad kažu košarkaški genije, stvarno je bilo mozak trenera gde sam ja imao sreću da budem treniran od njih, od jednog Kreše Ćosića koji je bio prvi, koji je gurno mene i nas iz generacije moje juniorske u seniorske vode i tako dalje, pa to su ljudi koji imaju mnogo kvaliteta. Ne smijem da zaboravim nikoga i ne zaboravljam u svom životu, možda u ovom trenutku ih ne pomenem, ali ne mogu zaboravim jednog Šakotu koji me je ubacio u, jednu B reprezentaciju na mediteranskim igrama, gde sam ja negde 88. ili 9. izgubio, ne izgubio, nego nisam bio u seniorskoj reprezentaciji, pa sam kroz to, gde mi je on uz jedan vrlo prijatan i ljudski razgovor i šansu omogućio da ponovo pokažem šta zna. Ne smijem da zaboravim ni čak i neke ljude koji mi nisu trenirali, recimo Željko Pavličević koji nas All-Star, poslednji All-Star jugoslovenski, 92. gde mi priđe i kaže ti si apsolutno najbolji igrač i tako dalje, neku vrlo jednu autobus da mi kaže
2 stvari. Sad sam ga sreo, pošto smo igrali neku utakmicu Kina protiv Hong Konga, on je tamo, pa mi je bilo jako drago da vidim tog čoveka koji isto ima veliko znanje i tako dalje, i tako dalje. Da ne pominjem, ne znam, prvog trenera Božu Maljkovića i na oca mom, s kojim svakodnevno se priča o košarci i mnogo drugih, Željkom Radovića, Dudu Jukovića. Pomenuo sam ih već. Yes. Jedan od trenera koji je jako veliki utjecaj na mene ostavio je Mike D'Antoni. Mike D'Antoni je posle Eurolige sa Partizanom me izabrao za Milano. U stvari ja sam hteo da idem da igram u Milano. Ne znam, meni je Milano bio fantazija. Simak, Billy, Dan Peterson. Jedan dan sa Dan Peterson se čujem, odemo na ručak, ja ga slušam, obožavam. On ima fantastične i predavanja i fantastične savete i toliko jednostavnosti u pristupu kako da iz tebe izvuče maksimum, da je to strašno. Na sitne forne, na mind games, na fantastično, i oni imaju stvarno jednu specifičnu crtu. Ali Mike D'Antoni je bio toliko jednostavno u svom stilu koji je tražio da izgradi kao trener, da je to bilo nestvarno. Jako mu je bio potreban playmaker, jednu svoju najbolju NBA košarku je igrao u Phoenixu dok je Steve Nash dominirao par godina. Da je to negde paralela neka sa mnom u Milanu, gde sam ja u početku imao velikih problema. Čak sam negde u novembru, jedno mesec dana, rizikovao mesto da budem isečen iz Milana, jer sam igrao ne dobro. Falio mi Beograd, falio mi je sve je promenjeno, nova ekipa i tako dalje. Počeo sam onako solidno, trajio i onda jako udario u zid. 4, da, apsolutni zid. I jedan detalj koji ja stalno pominjem igračima i stalno ih učim, koliko je potrebno da oni pokažu sa igraču ljubav, da mu pokažu poverenje, da mu pokažu, da mu pruže ruku u trenucima kada je u problemu, da ne pokažu prstima. Se meni desi u tom Milanu, gde smo ih pobedili u polufinalu Final Fora. Tako je, da. Onda su me izabrali da budem jedan od 2 stranca i ja sam ušao u neke svoje probleme i onako jedan trening odradimo, ja pogodim 3 trojke za redom. Ricky Pittis, koji je bio moj kapiten i prijatelj, veliki generacijski igrač, priđe, krene da me onako grli, to, tako te hoćemo, to je to i tako dalje. I danas sećam te slike da je mene to diglo, nisam spuštao više ispod 30 do kraja, ali ulazim u slačionicu i kažem svima, kad su svi ušli, kažem, molim samo da vam kažem, meni ovo treba. Ja sam ovo izgubio od vas, jer igram loše, jako sam bio mlad, nekako iskren, da prema svojim saigračima tražim od njih tu podršku koja mi je falila u tom trenutku, jer sam osjećao da je čekaju da se stranac skloni i doće drugi, to je super, svi imaju excuse, klasika, naravno, ali dobro. Ja sam morao da se na neki način izborim. U tom trenutku kada sam im to rekao, da, ok, Antonello Riva, koji je dan danas jedan od mojih najboljih prijatelja, najbolji strelac Italije svih vremena, kaže, kaže, mi smo mislili da si ti jak, da si ti šampion, ti si nas pobedio, vi ste osvojili ligu šampiona, ti dolaziš ovde, mi mislimo da si ti jak. Ja kažem, da, ali ja sam čovek isto. I sad u tih 5 sekundi razgovora oni u stvari shvate, a i ja shvatim čak nešto što mi je jako bitno u sadašnjoj profesiji trenera, da na neki način ubacim u slačionicu, da naučim igrača, da naučim mog lidera, da naučim ponašanju jednu grupu ljudi koji izaberem da treniram. A šta recimo je nešto trenerski gledano preko čega ne prelaziš? Ti si neko koji je bio izuzetno... Nevaspitanje i manjak respekta, manjak poštovanja. To ne postoji kod mene. Moraš da poštuješ. Apsolutno, jer pre svega dobijaš poštovanje od strane trenera i svih, pošto ja tražim da se pruža poštovanje igračima, koliko pokažu jedan no respect, to apsolutno ne prolazi. Tu je kraj. Apsolutno. A reci mi svako može da pogreši. Na terenu? Svako može da pogreši. Svako može da pogreši, jedina i moja neka onako je filozofija da svakome treba pružiti šansu i treba izvući iz njega, što ja kažem, imao sam sreće da treniram Miloša Teodosića kao apsolutni jedan košarkaški virtuoz
jedan najtalentovanijih igrača sigurno koji je prošao u ovim prostorima, gde je u jednom trenutku njegovog, on sam, vidio sam da je bio kod tebe, pa kaže, zamisli da ja budem trener, a dođe neko ko ja, kao igrač, ili on imao ponekad napravi neku grešku, onda ja sećam da sam urlao 2014. Daj mi dobrog Teja, neću ovog loše, ne treba nam loše. Daj ovog dobrog, bre, ovaj dobar je majstor, najbolji igrač, najbolji drug, vođa, on je fantastičan. Njega hoću stalno da vidim, jer to je pravi Teodosić. Ne ovo što poludiš, što kažeš, pusti to ne želimo, svako to može da uradi, to je lako. Ali ovo si ti. Insistirao sam jako na tome i ponosan sam na taj neki odnos koji sam sa njim izgradio kroz našu saradnju i u klubu i u reprezentaciji. Mislim da on je sigurno najbitniji igrač, kao što je Duda Ivković rekao, njegove generacije, apsolutno, u našoj reprezentaciji, tom nekom periodu gde je on bio dominantan i na kraju krajeva i u klubovima. Ali to je evoluiralo. Nije bilo moguće da se odmah napravi bilo kakav, ne samo s njim, nego generalno, sa bilo kojim igračem ne može tek tako da se napravi. Ja čvrsto verujem u jedan, ne mogu kažem ljudski odnos, ali ljudskost u odnosima, u smislu da čovjek mora da se otvori prema saradniku, kakav god bio taj saradnik, da li sam iznad, da li sam na istom nivou i tako dalje, ja moram da se otvorim kao čovjek, moraš da me upoznaš, ali ja tražim od tebe da se otvoriš prema meni i da te upoznam, jer onda tako mogu da reagujem u odnosu na situacije koje mi se dešavaju svakodnevno. I to je jedna od velika snaga kolektiva je ta da su ti odnosi pravi, da čovek koji teži ka tome da ih otvori, da uspe da otvori svu grupu ljudi koja često, pogotovo u klubskoj košarci, uvek nova. Uvek dođe kao, ne znam, recimo u Partizanu 14-15 igrača, sad je to potpuno novo, to sve treba stvarati i tako dalje. Mislim da je to jedna velika snaga pobedničke grupe u trenucima kada je na terenu teško. Ukoliko su ti odnosi iskreni, ukoliko su ti odnosi duboki, ukoliko su ti odnosi prijateljski, da ne kažem bratski, jer se teži da se ide i ka tome, kumovski i tako dalje, u trenucima kada je teško, ja znam da ćeš biti iza mene, jer smo i veliki prijatelji. To ne zavisi samo od igrača koji su u slačionici, gde je mnogo lakše, stalno pričam, da je meni kao igraču mnogo lakše bilo da napravim te odnose koji su potrebni za osvajanje neke titule ili medalje i tako dalje, unutar slačionice. Mnogo je teže kad si, kako ja kažem, trener van slačionice. Mi nismo deo slačionice. Mi smo jednostavno van slačionice, a to je onako, ja to prevodim kao nekako da slačionica nosi. Slačionica je jedna baza, jedna veliki temelj uspeha i to je u ovom dve profesije o kojima pričamo, mnogo je lakše meni lično kao osobi bilo da to uradim i da napravim kao igrač nego sa strane. Jer uvek si viđen kao najveći neprijatelj nekome koju promaši 5. Ti si taj, šta? Loše me treniraš, nisi mi dao šansu, izbacio si me na prvu, imaš opravdanje koliko hoćeš, a ne ili samo iz tvojih usta, nego od ovo koji je pored tebe, koji je iza tebe, s kojim provodiš život i tako dalje, tako da sve ide na račun trenera od naravno malih selekcija pa do vrhunskog profesionalizma. Ovo je sad možda i, kako si malo prije rekao, ali ovo je neko sad možda i filozofsko i ljudsko pitanje. Ako se otvorim prema tebi, bio ti moj saigrač ili trener, da li to u jednom trenutku može biti iskorišteno protiv mene? Pa onda to nemam ja kvalitet. Nemam ja kvalitet kao čovjek ukoliko iskoristim. Znaš što hoću da ti apsolutno, kažem? Da li otvorenost može da te košta? Ne, ali postoji kao, ne znam, psiholog i, neću kažem pacijent, ali čovjek s kojim radimo, postoji jedna određena stvar gde ne smijem da iznesem odatle, da bi uspeo da napravim odnos sa tobom i da bi uspeo da ti pomognem da ti budeš bolji čovjek, da izađeš iz svojih nekih problema i tako dalje. Mislim da postoji neka linija koju ja ne mogu da nacrtam fizički, niti znam koja, ali mislim da je to vaspitanje, ličnost, neki moralne uverenja, ljudski kvaliteti omogućavaju da ti u stvari ne iskoristiš taj moment u negativnu, nego da
da ga koristiš samo da bi bilo bolje ekipi. Ili samom igraču od koga želiš da izvučeš maksimum. Teo je tu pričao kako oni Krstić jedan duži period nisu komunicirali uopšte, a to je funkcionisalo na terenu. Van terena ni zdravo, ni doviđenja, a na terenu je funkcionisalo. Kako to može? Mislim da svi znaju priču između mene i Saleta Danilovića te godine, da smo se kao dva mlada rustera, što pevca pokidali na glupost, dodaj ti, ti. I okrenemo leđa jedan drugom bez veze, iako smo se družili, izlazili, bili onako i godinama, i sadašnje žene, devojke tada su se družile i imamo i sada odnos prijateljski, iskren. Gde 6 meseci nismo, privatno niko to nije znao, osim Ive Nakića koji nas je provalio. Onako se stalno smejao i stalno probaci, onako pa ode i tako dalje. On je uživao tim forama, a mi jednostavno smo, ne znam kako, bili dovoljno pametni ili zreli, ili u toj našoj, u trenucima kada i ne vidiš racionalno, da na terenu, na treningu i u igri nikada niko nije mogao da provali. Bili smo okrenuti jedan prema drugome konstantno bila saradnja, priča. Nevjerovatno. Ja se danas sećam milion. Znači, ja znam, a okrenemo se malte ne, ukoliko je tako bilo, ali na terenu nije bilo šanse da ne sarađujemo. I to je bila naša najveća snaga, u stvari. I taj tandem je funkcionisao zbog toga. Jer smo na terenu znali da izvučemo jedan od drugog najviše i oslanjali se jedan od drugoga. To se promenilo u trenutku kad smo naravno osvojili jednu od tih 3 titule te godine i posle toga je sve krenulo potpuno u drugom pravcu, onako kako je bilo i pre toga. Reci nam trenerski, da li sa lošim jabukama može da se napravi sa par njih, to me uvijek interesovalo. Sjetim se Phila Jacksona koji je govorio za onu jednu generaciju Chicago Bullsa, 12 igrača, 12 taksija. Da li može da se napravi sa par, pod znacima navoda, loših karaktera? Ne znam ni kako da to formulišem. Da li može da se izgradi neka hemija iz tvog nekog ovog trenerskog iskustva, jer znam da su ti motivatori i tako dalje, pa... Titula se ne osvaja sa 12 dobrih momaka. Mora neko da bude tough guy, mora neko bude težak, mora ti da neke određene zadatke, da ti rešiš te zadatke, i to je u stvari trenerski najveći zadatak, da sakriješ negativnosti i loše stvari, da istakneš pozitivu i kvalitet. Danas, u trenucima kada se sa svih strana prikupljaju igrači, menjaju, dovode i u toku sezone 1 put, 2 put, 3 put, 4 put, nije bitno više, nema se ni vremena, se izanaliziraju toliko, i ako se sve zna o svakom od igrača, uvek se desi da se napravi neka greška, da za nekoga misliš da je takva, da je zub koji smeta. Odluke su potrebne da se donesu, da se nekad napravi drastične odluke za dobrobit opet grupe, za dobrobit kolektiva, jer ukoliko napraviš neku takvu odluku za svoj lični, zbog svog lične sujete, da je zadovoljiš, da kažeš ja sa njemu, on ne može to meni, tu je greška. Ta odluka mora bude donešena samo, po mom mišljenju, u svrhu rezultata ekipe. A reci mi, kada sad imamo, pomenuo sam da si ti stvarno neko koji je izuzetan motivator, ko mene nedostaje riječi da prenese nešto, da iskomunicira na pravi način. Da li je to značajnije u reprezentativnoj košarci ili u klupskoj? I koliko puta može u toku sezone da se iskoristi taj neki moment, recimo, izađite s treninga, idi kući, neću više da te gledam ovde, da li taj neki moment, da nam malo možda to rašlaniš, kako to funkcioniš? Mislim, nema pravila. Da. Postoji naravno knjiga pravila po kojoj čovjek živi i ima svoje uverenja, i da bi bio koherentan mora da prati to što ima unutra.
Ali jednostavno situacija dovodi do toga da reakcija mora bude adekvatna. Mislim da trener ne treba unapred da traži ili da gleda ili da zna kako će reagovati na neke situacije. Svaka situacija je drugačija. Svaka situacija možda je, dovedeš da je neki problem da napraviš, da bude, znači bez da bude veliki. Ne. Nekad. Dosta puta mora da se napravi kako kažeš, veštačka frka i da se jednostavno probudi neka, ali i to moraš da osjetiš ekipu, da li je potrebno. Nekim sredinama, u nekim ekipama to nije potrebno, jer postoji jedna zrelost, postoji jedna predanost, privrženost, koncentracija, apsolutna da smo, kako se to kaže, smo zacrtali to sebi, jednostavno samo to postoji, znači to nam je razlog buđenja i posljednja misao pred odlazak na spavanje je taj cilj koji smo zacrtali. Mi smo, postoji na engleskom taj termin kao, ali naravno u ovom trenutku mi ne dolazi. ali mislim da ne jednostavno na različite situacije čovjek mora da reaguje. Mora uvek da traži da uvek ispred sebe ima samo jednu stvar, a to je grupa, ti vodiš grupu ljudi, klub, reprezentacija, su ti dali jednu palicu, jednu određenu moć, odgovornost je velika da se dođe do najboljeg mogućeg rezultata i jednostavno taj rezultat je cilj. Rezultat jesi li Larry Bird, zajednički. Larry Bird je svoje vremeno rekao kao trenerski posao i to kao izdržao sam neko vrijeme, jako je teško u nekim trenucima, jer ono što je meni dolazilo lako na terenu, ovi ne mogu da urade. I sad ja mislim da evo, nek se javi neki od igrača, ali mislim da nikada nisam u svojoj trenerskoj karijeri rekao to treba ovako u naše vreme, ovako, ili ja sam radio ili mi smo radili, ili tako. Možda pominjem neke dobre primjere drugih igrača ili sa igrača, ali svoj nikada. Ne znam od koga sam to čuo i povukao, ali to mi je bila neka vodilja u komunikaciji sa igračima. Nikada. Jer mislim da je jednostavno nepotrebno. A jel ti smetalo jel ti se desilo uz out liniju da stojiš, gledaš nešto kako se razvija i pomisliš... Ne, jer tvoja odgovornost, mora ga naučim kako da to uradi. Ja uvek, znaš, kad prstić tamo, 3 su ka tebi okrenuta, uvek moraš da imaš taj odnos. Kažeš, greška tamo, ali troduplo veća je greška tvoja. Ali imaš način da utičeš na to da tu grešku eliminišeš ili da naučiš igrača da nešto radi. Kako ćeš, to su sada već finese, to su sada već pozitivne provokacije ili nekad i provokacije, nekad namerno, nekad neki sastanci, nekad neki individualni. Mislim da je jedna velika stvar individualni sastanak koji ne mora stalno i ne mora da bude u trenutku 1 na 1 sa igračem u trenutku kada je nešto loše, nego da svi oni imaju potrebu da im trener pokaže da vodi računa o njima, da su im važni u bilo kojoj ulozi da su u timu. Da je poslednji igrač u rotaciji, da je onaj koji ulozi ili da je prvi lider i tako dalje. Zadatak moj neki način je da pokažem svima da su važni. Ne samo njima, nego i generalno celoj grupi ljudi. Jer na kraju krajeva svi osete nervozu trenera, tenziju, pritisak, neraspoloženje, kada se pojaviš na terenu, sve se pročita, sve se čita. Igrači pogotovo, oni sve osete. Svaki mig, sve živo, pogotovo naši. Naši su namazani, prepredeni, to je neviđeno. Znači, mislim, mi smo bili, ali nismo smeli. Drugačije je bila viđena figura komandanta. A sad je to malo uvek se gleda, se nađe nešto što nije dobro. Zadnjih 10 godina znam da je krenuo negdje taj trend. Moj pomoćnik i kum, najbolji prijatelj Jovica Antonić je more puta u reprezentaciji samo onako kroz zube
Kaže, nasmej se malo. Ja kažem, šta ti, miran sam. Kaže, nasmej se, vi kakav si, ko struna. Kaže, vidi ovi tvoji, znaš, hoće da osete. I moje pravo, mislim, hoću da kažem, od mnogih ljudi na mnoge načine čovjek može da nauči neke stvari. Recimo, jedna od stvari je bila ta da sad nije da se ja dođem na trening, pa sad na silu, sve i tako dalje, ali igrač mora da osjeti neki karakter trenerski u svakom trenutku i osjeća tenziju, osjeća i negativno sigurno. To je 100% sigurno. Čuo sam da si kao selektor često kupovao jastuke. Da li je često jedan? Da li je živa istina, odlazak na olimpijadu, samo je jedan čovjek iz te naše celog, znači od stafa i od igrača bio na olimpijadi, to je bio Milan Minić, pomoćni trener, i bio je naravno Joca ekonom, koji su bili na olimpijadi, znaju šta znači. Na olimpijadi je jako u stvari adaptirati se i naći svoj mir. To su bile prve stvari koje sam insistirao, naći svoj mir. Jer olimpijada je jednostavno jedna u početku, to je, znači na sve strane je dekoncentracija u odnosu na tvoj posao. Šta znači to? Kada je svetsko prvenstvo, kada je evropsko prvenstvo, to samo je taj sport u pitanju. Znači ti si fokusiran na košarku i to se zna, ima svoj određene, a kada je olimpijada, to kreće na sve strane od načina na koji se ide i ne zna šta te čeka u selu. Nas su sačekali onako kao i sad što je bilo u kreveti, šta ti ja znam i tako dalje. Najveći zadatak samog sportiste je da se odmori. Recovery je ključna reč u nekom mom radu sa ekipama, da li je to celogodišnja sezona klubska ili repsativna, ali recovery ili bez tvog tela, ako te umorim, ako te premorim, ja od tebe nemam osmeh, ja od tebe nemam tvoj kvalitet, ja od tebe nemam maksimum, imam nešto ispod maksimuma, to nije dovoljno da se nešto ostane. Znači, san, odmor i svoj mir. Gde se to nalazi? Samo u svojim sobama. I onda moj tadašnji pomoćni trener i atletski trener, Mladen Mihajlović, je bio van sela. Ja sam mu dao zadatak da ode u radnju gde se kupuju jastuci u Riju. On se pojavio, ušao u selo, naravno sa 3 jastuka, rekao, idi sad od jednog do drugog i pitaj sve koji hoće model. Hoće ovaj tvrđi, hoće ovaj veći, hoće ovaj mekši i tako dalje. Svako od njih je rekao taj. Ja sam mu dao novac, on otišao, kupio 15 jastuka, doneo između mene iza mene. Naravno i za moje ove sve, i mi smo jednostavno imali jedan dobar, bolji san, bolji odmor, mali detalj, ali mislim da je bio dosta bitan. Kada pominješ taj san, koliko, jel se dešavalo i kroz igračku trenersku karijeru, ono čuveno neće san na oči, ali izgubi se utakmica, nešto? Pogotovo posle utakmice. Posle utakmice. Na prvenstvima reprezentativnim, taj san posle utakmice je najvažniji. Jer jednostavno kada igrač, pogotovo kada igrači koji proživljavaju svoju igru ili utakmicu na jedan način, ja sam bio isto takav, jednostavno vrtim, legnem, pa to mi ostane i samo slike, šta možemo bolje, šta je bilo loše, šta je bilo ovako, šta onako, i uvek je sat vremena duže sna spas. Ne samo tu, u bilo kom poslu. Čak i sada vodim jako računa da trening ne bude previše rano, da bude, ukoliko su 2 treninga dnevno, da bude dovoljno vremena za varenje, za odmor, za san i tako dalje, da ne bude sve u nekoj trci i na takvim takmičenjima kao što olimpijade, to je jako, jako važno. Sad moram opet da se vratim malo na onaj igrački dio, skačemo. Znaš, shvatio sam negdje u jednom trenutku da si ti u svoje vrijeme bio jedan od rijetkih playmakera strijelaca. To vrijeme nekako organizator igre se doživljavao, kao ja dijelim lopte, nemoj ti kao da me tu daješ 30 poena. Negdje imam osjećaj da si ti bio prvi, ne računajući ove neke Amerikance koji su dolazili, koji su možda bili tvoja generacija, tipa David Rivers ili ovako neko kad se pojavi. Delaney Rad, da, ali oni su Delaney možda i kasniji, da, ali ti si bio nekako, barem što se mene tiče, u time ispravi,
prvi neki koji je imao tu sposobnost da se pozicija organizatora igre ubaci 30 poena. Je li to bio neki prirodan tok tvoje igre ili je to nešto na što si nadošao? Pa je u Luci došlo, nije sigurno i u početku bilo tako i naravno drugačije kad igraš za reprezentaciju, drugačije u svojim klubovima. U ono vreme je bilo dva stranca, od stranca se tražilo da radiš sve, malte ne pereš dresove, voziš autobus, naručuješ klobu i tako dalje, kupuješ jastuke i da daš 30. A ako daš 18, gotovo, daš 2 za redom, šta je 12. Mene je predsjednik Milana vodio kod nutricioniste, zašto dao sam jednu utakmicu 12, jednu 16, kaže nešto ovde ne valja, živa istina. Pokojni vodi me kod nutricioniste da provoli zašto, verovatno sam neku klopu koju sam promenio, kod nas jela supa, meso i tako dalje, odjednom sad tu neka pasta, znači to je brašno, voda, ništa, i ja sa nekim onim bočicama i on ako me gleda, eto vidiš, našo ti je, to je zbog toga, i sad ja sam morao da mesec dana jedem paradajz, krompir i šta ti ja znam, da bi se navikao i ne tako, ali tako je, i onda jednostavno tako je bilo. Taj sistem i taj 2 stranca ili 3 stranca u španskoj košarci je davao ti tu odgovornost i tu težinu na kraju krajeva od strane ljudi koji te... Ti si to i u Partizanu radi? Pa jesam, možda ne toliko, ali jesam u poslednjih godina, ali u prvih godina nisam. Prvi godina si morao da napraviš 5 penala i da San Epifaniju da trlja ruke ili ne znam Galis da ga sapleteš 2 i kao bravo majstore, 3 put si dirno loptu, znaš, ali nije on, to ti je bio zadatak, tako ide, takve su bile, tako i dan danas, ali mladi igrač mora negde pogotovo na početku da izgradi taj deo sacrifice za meno se zma, što se kaže, manje i više za samu ekipu i da prođe kroz to. Znaš, postoji hijerarhija, postoje neki koji su važniji igrači od tebe, napadački, ti mi mora da radiš ove neke stvari koje su da bi, ukoliko želiš da igraš. Radilo se mnogo na šutu. Ja sam manijak detalja na razne načine. Zašto? Cijela naša generacija je prošla kroz jedan drill, letnji drill na kampovima, trenažnim kampovima, ova regija, ona regija ili nacionalnim ono vreme jugoslovenskih, pa smo trenirao si prepodne, to su bile fundamentals, osnove tehnike, driblinga, stava, stajanja, gde su prsti, gde su pete, gde je palac, zašto odavde, kako, kuko i šta ti je znamo kretanja i tako dalje. Jedan je bio kamp tako, B reprezentacija, Krešo Ćosić u Puli i mi juniori, onako 67. 68. godište. Na tribinama Rađa, Kukoč, Divac, ja Koprivica dole, Vranković, Kotnik i tako dalje, malo ispod A reprezentacije, da tako kažem. I jedan je onako, on drži kliniku, drži predavanje i kaže, dođi ti Sale. I ja dođem, kaže, idi dribling levo, dribling desno, šutni, jedan dribling levo, šutni, dribling desno, šutni, 2 levo, šutni, 2 desno, šutni. I ja nešto pogodim, nešto promašim, 10-15 puta onako, a on se okrete prema svima i kaže, evo vidite, kaže, ovo je jedan veliki problem malih igrača u odrastanju. Kaže, oni da bi mogli da driblaju loptu, da bi mogli da je kontrolišu fantastično, oni rašire svoju malu šaku, pošto nisu male lopte bile u to vreme, nego velike, i taj palac koji stoji ispod lopte onemogućuje da imaju poziciju palca koji treba da stoji ispod lopte. Na ovaj način on stoji ovde i kroz to mu prolazi ove što promaši, to ide dang i tako dalje. On, po mom mišljenju, treba da stavi palac i to je živa istina. Ja sam od tada krenuo da taj palac vraćam gde treba, rekao Krešo Ćosić, ne postoji ko nema u Vuglu, ima u Googlu, što kažu danas za decu, pa da vidimo da li je Krešo Ćosić u pravu, pa ću da pokažem ako je 6 od 7 to, onda ja prihvatam, a Krešo će ne, nego u to vreme jednostavno autoritet taj. To je bio zakon. I ja sam to uradio i to mi je mnogo pomoglo. On mi je promenio taj detalj šuta, a u šutu postoji toliko detalja, toliko stvari koje su važne, toliko kad si na slobodnim bacanjima, kad si izlaziš iz blokade, kad si u spot-up šut, kad si iz driblinga, iz jednog, iz dva, u levu, u desno, toliko ima detalja, toliko važnih detalja. Nijedan detalj nije važniji ili manje važniji
od drugog. Mora da dođe do neke perfekcije. Obzirom da sam ja devica, perfekcionista i hodam sa 40 kila na leđima. I znaš, zbog svog nekog mentalnog sklopa ili ne sklopa što se toga tiče, sad mi ovo smeta što je ovde, mora ovde, to su neki što me vodilo da neke te detalje usavršavam. I neka tehnika, pokojni profa Karlejić je moju motoriku predavao na fakultetu, na DIF-u i govorio zašto, pošto on radio sa nama u juniorskoj selekciji i tako dalje, on je predavao i govorio šta je u stvari moj kvalitet, zašto ja nemam višak pokreta ili šta ja znam, iako nisam bio, ne znam, fizički dominantan ili šta ja znam, ali sam neke detalje tehnike... Jesi bio brz? U glavi pogotovo, ali bio sam i pogotovo, imao sam jednu sreću da sam otišao 89. posle vojske u Celtics, kao neki free agent, 90. I tad sam se vratio, nisam uspeo da ostanem u ekipi, to je vreme Larija, McHale'a, Periša i tako dalje. Brian Shaw se vratio iz Rima u ekipu, Dee Brown u ono vreme najbrži igrač Amerike. Reggie Lewis je bio Reggie Lewis je bio živ, jeste, i taj trening sa njima i morao si da ideš preko svojih limita, brzinski, fizički, izdržljivost, sve živo i način na koji su oni igrali košarku. Sada je taj odnos brzine igranja košarke u Americi i brzine koja se igra u Evropi mnogo manji nego što je tada bilo. Tada je bilo izuzetno i fizički naporno i zahtevno i brzina je bila izvođenja bilo kog detalja fantastično, stravično. Mislim da smo sada mnogo, a ukoliko ne i na istom nivou. A reci mi, molim te, pričaj o šutu. Da li si ti bio prirodna ruka? Da li si usavršio ili je to uvijek negdje... Nisam bio prirodna ruka. Mislim da sam u početku, pogotovo kad sam u odrastanju, jako sam mršav bio. Kićanović mi je bio idol, pa sam onda probao da šutiram kao on sa leve strane. Pa jedno vreme, sećam se, 3 meseca sam kapirao, nije to, onda sam morao da nađem svoje. Ali nisam na početku bio toliko volao sam košarku, studirao sam je. Jedna od najvećih stvari koja mi je pomogla je bio razgovor sa mojim ocem. Posle jedne utakmice sam dao 20 poena, recimo. Ne znam, ja vratim se kući, 3 trojke, 3, dobra utakmica. Klinac, 17 godina, dolazim, bata gleda televiziju, onako. I lažem, nije bilo toga, bio onaj... Da. I ja kaže, si vidio, jesi gledao? On kaže, da, i gleda, nastavlja. Dobro, kada si vidio, 20, da. Očekujem sad, bravo sine, ajmo, ne moram i kupiti bicikl, ali bar... Lutka štacina, tako da. On kaže, hoćeš da pričamo o utakmici? Ja kažem, naravno, i sednem, on isključi deku televizor i kaže, slušaj, kaže, i krene. Tvoja koncentracija je katastrofa. Tvoj položaj ruku je jako loš. Stoje ti ruke u džepovima. Navođenje na blokadu je na ovoj strani loše. Strana pomoći je ovako. Ja prvi put tada ukapiram šta je koncentracija tvoj. Kažem, i krene. I meni dan danas taj razgovor stoji u glavi i indirektno mi je ubacio potrebu da se analiziram. Svaku utakmicu analiziram da kapiram može bolje. Mora bolje. Nevjerovatno. Nije me nikada... ne znam, u nebes. Ne, ma kakvi. Šta više i uvek ta analiza mi je pomogla da u stvari sam sebe analiziram. Da onda slušam više, da poboljšam tu koncentraciju, navođenje, ovo, nastavak, ruka ti ovde, u strani pomoći ne postojiš, na lopti nemaš pritisak i tako da mi mora nekih tih trenerskih detalja u odnosu na moju igru koja mi je ubacio i dan danas mislim da imam to. To je dobra stvar, ta neka autoanaliza. A reci mi, molim te, detalj koji sam nekako uvijek vezilo za tebe, samopouzdanje. Sad, često kažu, znaš i ti za to, samopouzdanje je kategorija koja se najteže stiče, a najlakše gubi. A sad, ti, ono što je mene zapanjilo, malo ću da produžim ovo kao pitanje, nije, ajde, svi znamo ona tvoja 2 šota koja si ubacio, ali tako. Mene je zapanjio onaj treći, kao
ušao iz prve. Tu sam se nekako... A četvrti nisi vidio? A četvrti nisam vidio. A vidiš, nisi spreman. Da, pa nisam do kraja spreman za ovaj razgovor. Da ispričam četvrti, da krenemo četvrtog, pa da pričamo treći. Znaš, zanima me samo taj moment samopouzdanja. Da li si, kada si osjetio to neko samopouzdanje? Jer mislim, znaš o čemu pričam. Znači, ljudi koji ubacuju takve šuteve, to ostaje za sva vremena. Bila je jedna dodajući treneri i bili smo u Panioniusovoj sali na treningu i krenuli smo, šutiramo. Paspalj u to vreme igrao u Grčkoj i razvaljivo 35, 30, prosek, to nije bilo, to je bilo nestvarno. I on možda se toga ni ne sjeća. Ja uvek govorim i danas uveren sam u to, samopouzdanje se prenosi od strane saigrača. Kad ti saigrač kaže vamos kampeon, što se meni desilo u prvoj utakmici kad sam potpisao Barcelonu, Čavi koji je tada bio u reprezentaciji, pobjedu u neku utakmicu, ja 5-6 poena na kraju, neki pametan faul i on kaže vamos kampeon. Znači on ti je dao jedan takav gas i kredibilitet i tako jedno kad ti saigrač kaže majstore, to je najveći kompliment koji može da se desi, jer u stvari to je ono što najviše, kao kad odrastaš, najviše voliš kompliment ili da te drugari vole, da ti oni, to je ista ta priča. I Paspalj, tom trenutku ja sećam se šut i upucamo šut, ja nisam se mrdao iz kornera. Ja sam samo korner je najteži šut. Iz kuta, što bi rekao Ivo, najteži šut, nemaš nikakve repere, pogotovo menjaju se hale, menjaju se svetla, nemaš tablu iza, nemaš publiku iza, vidiš neke tako i kada taj upucaš, što se kaže, i taj koji ulazi, onda sve ovo ostalo je drugačije. I u tom trenutku Paljo mi kaže jednu vrlo, kaže, kako ti šutiraš i tako dalje, neko, nešto tako, i onako on nastavlja ono svoje, onako da ni on sam ne zna kako je baca i meni je to ostalo strašno i to mi je dalo to još više to neko samopouzdanje svoj šut. A ti šutevi što pričaš, taj treći, mislim, lepo je što je ušlo, lepa priča, super, fantastično, završena ta stavljena tačka na i tako dalje, onda dolazimo svi od ti igrači koji su igrali i koji su bili Partizanove legende, mi s ove strane i bilo je fantastično. Onda sećam se Čanak, mi prilazi, kaže, koji bi lud probao uopšte, kaže, da šutne, znaš, kaže, jel pada mit, pada sve, ma nisam ni razmišljao. Znaš, znam da će da uđe, pa ne, automatizam. Takav je bio, da, jednostavno imao sam sigurnost. Nego što najgore na oproštuju Rafe Jofreze, koji je bio u Juventudu, u ekipi, kada se desio taj šut. Ja i on smo bili cimeri u Barceloni i naravno me pozvao kao svog gosta i igrali smo, ne znam, vamo protivnici protiv te ekipe Badalone koja je osvojila za njegov oproštaj i Lolo Sainz na klupi, njegov koji je tada bio u Istanbulu i šta ja znam, i ja opet ispred njihove klupe opet ga dam. Isto tako, samo u toku, ne na zadnju sekundi, ali nekako u toku igre. Jedini sam igrač kome je cela publika zviždala, meni nije bitno da li sam igrao u Barceloni ili Realu, tada ne sjećam se. Meni je bilo drago zbog Rafe je jedan fantastičan momak. I ja opet ispred klupe i okrenem se i ona uđe i samo čujem Lolo Sainz, hijo puta, otra vez, kao, opet, kaže, okrenem se. Ja se okrenem, Lolo, kad te vidim, dođe mi naturalno, prirodno mi dođe, neko mora, Rafa dolazi i ljubi me i grli, kao, stvarno se kao đubre, smejemo se, ja onom publika zviždi, jel bilo ovako? To su neke epizode koje će mi ostati. A jel ti se desilo, pomenuo si jednom, jel ti se desilo da si pomenuo si tu situaciju iz Milana, jel ti se desilo da si imao te neke padove? Da, prva godina Milana je bila baš loše, mjesec dana, četiri kola, jako loših, da je Gazeta krenula priča da će da me menjaju, da onoj, i Mike i generalni menadžer, isto Lefebvre u to vreme se odluče i naravno predsjednik Gabeti da me ne promene, nego kliknuo sam, eto, posle tog treninga o čemu sam pričao, moja prva utakmica bila Montecatini 35 poena. I onda nisam spuštao više, imao sam prosek 21, sljedeće godine osvojim i kako se zove, kao najbolji strelac 27, da, i najbolji asistent prvi put u istoriji, jedno i drugo. I odatle je krenula ta neka
to neko samopouzdanje. Onda i kroz reprezentaciju se nastavilo, bili smo jedna fantastična generacija prijatelja, ljudi koji su osjećali taj dres, koji su imali trenere za koji su živjeli da igraju, napravili smo fantastičnu hemiju, atmosferu, neponovljivo, jednostavno šteta što je bio taj embargo i što nismo mogli malo duže i još malo neku medaljicu da donesemo, jer bi bile lepe medalje sigurno. Šteta što 94. nije igrano svetsko prvenstvo u Beogradu, nego je nastao embargo, tada je trebala da bude i hala ustoličena, što se kaže, ova arena. Jednostavno sve je tada stalo, posle prenešeno to svetsko prvenstvo, recimo Toronto, Kanada, tako je, tako da nama je oduzeto ti neki 3 godine, baš svi smo u svojim klubovima imali strašne role, odlične karijere, dominirali nekom košarkom u to vreme. Mnogo mi je krivo tih 3 godine, ali najveća zasluga za sledeću, u stvari za prvu, posle toga, jedan od najvećih zasluga, i to sam javno rekao, gde mi je Duda Ivković se na jednom nekom prijemu okrenuo i onako bilo mu je jako drago, je to što nas je Duda držao 3 godine, 3 leta na pripremama u Grčkoj bez nekih utakmica zvaničnih. Igrali smo neke prijateljske pod nekim, ne znam ni ja, imenima, nismo mogli da budemo Jugoslavija i mi smo trenirali i družili se i on je održavao taj neki on je u to vreme radio u Pauku, čini mi se. Da. I održavao je taj neki duh zajedništva i mi smo išli i bili zajedno i trudili se da napravimo sad tu neku novu reprezentaciju koja je bila uništena 92. Kako si se nosio s popularnošću u tom periodu? Jer evo, pomenuli smo ta 4 šuta, ti si imao i 95 u finale, 9 trojki ubačeni, što smo evo sad, ne znam, vidjeli od Stefa Karija nakon toliko godina da neko neviđeno, šta uradi čovjek. Da, ali da neko na tom nivou to uradi, ti si to uradio u vrijeme kada je to stvarno bilo nezamislivo da igrač ubaci 9 trojki, jel ono kao ubaci 5, svi, ne znam, možda evo, ti me ispravi, Oskar Schmidt je imao te neke epizode. Fantazija. Da ubaci ili da. Ali kako si se nosio s popularnošću, jer ti si u to vrijeme stvarno... Pa bi, da, generalno, kao i sada, košarka u Beogradu je toliko se osjeća, toliko ljudi vole jednostavno košarku, nas, košarkaša. Mislim da smo bili u nekoj našoj veličini sportskoj i bili smo normalni momci, dolazili do normalnih stvari. Tako da smo se... ja znam, prijati, mislim sigurno sve ok, ali ja sam jedan od onih ljudi koji kad napišu, ne znam, gazeta, to voli Italijani, Đorđević, kralj foruma, Ready Forum, kao dao sam 25-30 i sad misliš da si kralj. Mene to potpuno, uopšte nemam, nisam imao odnos prema tim hvalospevima takav da me to palo, da sam se osjećao da sam nešto, nego jednostavno to je normalnost, to je moj posao, to je moj na kraju kada je talent i nisam toliko bio, nije mi to bilo važno. To je jednostavno dolazilo, živjeli smo najnormalniji život mladih momaka, otvorena vrata, kao na kraju krajeva i dan danas od svih, ljubaznost, rivalstvo sa drugim gradskim klubom, veliko, ali neko iskrena i prijateljstva koje su postojale u to vreme. Tako, jednostavno to je bilo odrastanje. Ja sam hteo da doživim svoj san. To je bila najveći cilj. Da doživim svoj san kao klinac koji 72. u Pinkiju sa Partizanovom zastavicom navija protiv oca koji je na klupi, gde Duci Simonović daje 62 i postoji članak u Tempu bio ono vreme Levar sporta, sin protiv oca. I ja sa zastavicom, ne znam, to su bile one drvene zastavice i Šalčić, klinac, pa sam u toj hali odrasao u Beogradu, u toj hali navijao, pa sam odgledao utakmicu, ne znam, protiv Makabija, bio sam naslonjen bez karte, naslonjen na čoveka koji je sedeo u onom drugom prstonu, svu utakmicu, on mi rekao, mali, nema veze, nasloni se, da ne bi poginuo i tako dalje. Onda sam ga držao i odrastao sam na onoj tribini Kića, Praja pobjeda do kraja i tako dalje. I teo sam da živim svoj san. Teo sam da ga nekako zaokružim. To mi je bila obsesija i na svu sreću se desio. A kako se osjećaš kada čuješ to, promijenio nam je život? Fantazija, to su rekli, da, to i Željko i Sale Danilović,
Ja mislim da od njih je krenulo i zahvalan sam im do veka, jer je stvarno nam to promenilo ovaj život. A ajde, ako možeš, recimo, eto sad, srebrna medalja, osvojio si i kao igrač, kao trener, olimpijska, o njoj konkretno govori. Kakve su emocije bile, kako bi to uporedio? Da li možeš da... Vidi, negdje neko napisao, ja sad ne znam da je tačno, da sam ja jedini koji je igrao sva finala i trenirao sva finala. Privajno. Nijedamo. Da, postoji naravno i veliki trener i tako dalje, ali mislim da sam ja jedini koji je jedno i drugo. Da počnemo od ove trenerske, kako se završi to finale, već razmišljaš šta je sljedeće. Bar ja. Šta je bilo loše i tako dalje, ni jednostavno... Nešto, ne, pa ne znam da li si ti primetio ili uopšte javnost ovdje, a posle svih tih nekih reprezentativnih akcija jednostavno nisam ostajao i nisam išao po medijima, pričao i ovo, nego sam jednostavno sklonio se, pustio pravim i najvećim, po mom mišljenju, igračima da jednostavno ili bilo ko drugi želi ili hoće ili ljudi ga zovu. Ja jednostavno, meni to nije bio niti cilj, niti mislim da nije način, jednostavno to se desilo, ok, završili smo, idemo dalje, šta ćemo dalje. To sam izabrao na taj način i to je ok. Kao igrač sam uživao u tim. Ne postoji nijedan osjećaj koji može da ti da osjećaj kad nešto stvarno uradiš sa svojim prijateljima, sa svojom grupom momaka i osvojiš medalje, osvojiš zlatno ili igraš neko finale ili odnese srebro ili šta ti ja znam, ili odigraš neku tenisu fantastično. Nestvarno, uživao sam, voleo sam, ali opet sam i živao onako nekako sam sa svojim ljudima, sa svojom sekom, sa roditeljima, bratom, sa prijateljima. Imao sam sreće da i dan danas svi ti ljudi su oko mene. Imam sreće i to je nešto što mi je najdrže. A nek neko drugi kaže ili nek neko drugi priča. Jednostavno naš posao je takav da sutra... Nemam potrebe za nekom potvrdom ili pa samo... Ali bilo je, to je tako, ja znam moju stranu priče, moju istinu i jednostavno živim na jedan potpuno normalan način. Jer posle nekih uspeha sigurno dođe i neki neuspeh. Čovjek mora i s tim da se nosi i da ga živi uz neku normalnost. A često se sad pominjao, da ne zaboravim, kaže, Zoran Savić kaže, ne bi dao pola poena da mu ja nisam pravio blokova. Ma on je slipovo je svaki blok i tražio lob da mu se baci. Onda mu baciš lob, on viče, nemoj kao, nije mogao zakucati. Ne znam da li zakucao 2 puta u karijeri. Kad malo bolje... Pa da, Zoki je jedan od mojih cimera, omiljenih cimera, zbog koga sam imao insomniju, nisam mogao spavam, jer čovjek nervozan što nešto se nije dobro desilo na treningu, 3, pola 4, budim se nešto, on se rve zagrađuje jastuk, box out, onda u jednom trenutku se probudiš, nema ga, on ispod kreveta ljuljno one peškire i gola voda, sklekove radi i trbušnjake, šta je Zoki, slab je trening, nismo trčali, majke mi nisam se ni umorio i udri, ubi, prvi na treningu, odmah te udari, zaždite, molio sam Boga, samo prilazim o pomoćnom trenerku pravi petorke ili tako, da on stavim sa Zokijem. Kad zašto? Kad ti on napravi leđni blok ili nešto, razvalite i to namerno, onako je napravi faul i da te rokne i još te nagazi i još te onako opsuje i znaš čitav paket. Samo me stavi s njim da ovog ću da izbegnem, ovi neće, a ovoga nemoj samo. Imao sam još jednog sad igrača fantastičnog, Iker Turbe, u Real Madrid. Da. Molio sam Boga, znači on je odrastao u onoj Kaleboroka u nekoj, ja ga uvijek zezam. Igrao college. Baski, igrao college. Znaš kako se spremao za college karijeru? Ja ne znam da li bio Stanford ili tako neki college. Trenirao je 2 nedelje sa NFL ekipom. Da. Sa ekipom američkog fudbala, 4, 2-2, ovakav, baskijac. Ja samo sam molio, sad Ćus Mateo mi je bio pomoćni trener, Skariolo je bio trener, Ćus, molim te, samo me stavi s njim, beli, stavi njega plavi, on samo mi prilazi i smeje se, bilo je tad leđnih blokova iz svega i svačega, i ja samo prebacujem dres, ja neću, bele, ja plave, kao i on. I na treningu molio sam samo da me propusti. Bio još jedan igrač koji je strašno udarao i ja sam obožavao da igram s njim.
moj veliki prijatelj Kiki Andreu. Da. Ne pretjerani talent i šta ja znam, međutim, te stvari koje je radio za ekipu, to je bilo fenomenalno. Pomoć, udarac, blokada, one prljave stvari. A puno pominješ Španiju, evo i kroz ovaj razgovor, a ipak si ostao da živiš u Italiji. Pa, Šta te privuklo Italiji? Pazi, nisi jedini, dosta vas s te neke generacije uz Deja Bodiroga, koji uvijek ne, ja sam Italija, sve sam tamo, neka, da. Šta ja znam, ja sam se desilo posle Istanbula, posle Partizana, imao sam na stolu ponude, uopšte me nisu interesovale druge ponude, samo sam pitao, jel ima je Milano? Kaže, ima. Ovo me ne interesuje, da li mora ti kažem koliko, šta, ne, samo idem tamo, ja sam teo da igram za D'Antonija, ja sam teo da igram u Milanu, ja sam teo sa Surom da idem u Milano, da živimo. Nekao sam, to je bio neki, jednostavno, uvek imaš neku ekipu, Billy, Simak, Joe Barry Carroll, Menekin, D'Antoni, premijer, čuda, Dan Peterson, to je za mene bilo... Bob McAdoo. Šta nam on uradi? Ali dobro. Da, i tako, figure. Jednostavno sam, i to nam je ostalo nam je, izgradili smo svoje društvo, prijatelje, način života, znali smo stalno da ćemo posle celog kruga da odlučimo da idemo da živimo u... Odgovarati na način života. Apsolutno. U odnosu na Španiju, šta je drugačije? I jedno i drugo je fenomenalno. Španija isto imaju svoj... Španija fantastično živi odnos prema sportu. Oni su izuzetno okrenuti svojim klubovima, svojim lokalnim klubovima. Postoji jedna velika, pa i kao Italija, velika ljubav prema lokalnom nekom sportskom klubu, da li je to fudbal, da li je košarka, šta god da je. I ljudi kroz to žive jedan život izuzetno interesantan, uz mnogo smeha, zezanja, prate optimizma, prate te na putovanjima, kolima, ovim, onim, dođu, zezaju, upoznaješ ljude. Meni je to jednostavno nastavak nekog ovog života koji smo... Možeš da povučeš paralelu Partizan, Zvezda, Fortitudo, Virtus, Barcelona, Real. Da nam kažeš... Barcelona Real je jedna na izuzetno velikom nivou rivalstvo koje nije iz istog grada. Partizan, Zvezda, Olympiakos, Panathinaikos, Fener, Galata i Fortitudo, Virtus, to je... Međutim, Bologna je jedan za ovoga Basket City, toliko strasti i ljubavi prema košarci, to je nestvarno, istorijski. Mali grad, najmanji od svih ovih gradova, ovo su milionski gradovi, negde se izgubi to neko rivalstvo, nije konstantno u svakodnevnom životu, u Bolonji je stalno tu. Ja kad smo pravili ekipu i kad sam po svaku cenu hteo da dovedem Teodosića i Markovića, sam im govorio, vi morate da osetite šta znači biti košarkaš u klubu iz Bolonje. U jednom i u drugom. Jer stvarno ti ljudi i taj neka strast i ljubav koja je svakodnevna i koja je konstantna, te osjećaju, dozvoljavaju ti da se osjećaš specijalnim. Moje 2 fantastične godine kao igrača u Bolonji nikad ne zaboraviti. Jednostavno je bilo jedan ambijent da je bilo hala 20.000 ljudi, to je bilo puno svo vreme. I jednostavno ja i dan danas igračima volim da kažem i često koristim igrajte za publiku, ali i sa publikom. Jer to je onda ta interakcija, ta emocija koja ti je potrebna da dostigneš zvezde koje je neko pre tebe dostigao. I mislim da je to jako bitno u životu sportista u našem sportu, u košarci. Sad se tačno sjećam nešto, na Raju sam to gledao. Ali, izvini, samo da malo paralelno. Mnogo ima, što ja lično ne postoji u nekom ovom opisu rivalstva. Mnogo ima mržnje. U tvoje vreme nije bilo? Nije. Znam na što ciljaš. U mom svetu, u mom nekom shvatanju ja odem, mislim, nemam kako se zove, taj neki osjećaj. A postoji, jednostavno vidiš ga i pogotovo sada kroz lakoću
izjašnjavanja ili kogod želi da svoju poruku pošalje, možda pošalje kako god hoće, ne samo javna ličnost, nego bilo ko. Uzme social media i napiše šta god i tako dalje. Onda to odlazi u etar i obično 20 stvari koje su pozitivne, od 20 stvari, ukoliko su 18 pozitivne, te 2 negativne će se napraviti emfazis i to ide do zla Boga. Evo, on je rekao, ja njemu mrzim. Ne mogu, to je bez veze. Onda izabrao sam mirni varijant. Kako je Martin Luther King rekao, jel? Pa, ne znam baš da li on ljubav, taj, što se tiče, ali je preteško breme. Jest, da. Preteško breme. Znaš, sad sjetim se, to mislim da si igrao u Pezaru protiv sa Fortitudom protiv Skavolinija, mislim da je George McLeod tad bio u Pezaru. Znam, sjećam sam i par nekih tvojih trojki, onaj čudni parket što je u Pezaru bio, onaj tam... Tvrd kao džer. Da. Zbog toga sad idem na operaciju drugog kuka. Ali, što si nosio, ne? Interesantna priča. Ja sam, što kaže Milan Minić, trener, kaže, on je fantastičan timski odbrambeni igrač. Možda nije 1-1, ali je fantastičan timski. Za, recimo, karakteristiku za Tea. Šta znači to? On anticipira situacije i on je to o meni govorio. Prvo, kad je bio trener reprezentacije i tako dalje, ti možda nisi najbolji 1-1, ali si fantastičan timski odbrambeni igrač. Mene stalno zezaju ovi Zoki Savić i ovi svi, kao šta, mi smo svi igrali odbranu za tebe. Kao ti nisi. Ja kažem, pa Boga mi ne sjeća se nešto, ali u početku sam i ja morao da udaram na te Galise, Janakise, čuda i Epifanije i šta ja znam u opisu posla. Ali nema veze. U pravu su, potpisujem, javno, konačno, bit će zadovoljni, da nisam bio baš najbolji odbrambeni, ali nisam bio loš. I sad iz te timske odbrane pozicioniranje, pogotovo na drajvere, sada je malo teže, moraš malo više da se postaviš, da ih sačekaš na faul napadu i padaš unazad onako dobro. Po utakmici jedan put sam uspeo da iznudim taj faul. Svaki upadnem na ove laktove i to mi je oticalo. Imam čak neku malu kvrgu. Da, bursitis, kako se zove, i imam unutra neke delove ovih, kako se zove, kosti odvaljene i onda sam odlučio da stavim to. Dengej je to stavio, moj saigrač Fortitudu, je stavio na kolena i ja sam istu tu marku od njega našu i kupio ne znam koliko pari i imao sam to plavo-crveno u ne znam, Barceloni, plavo-belu u Madridu i dan danas igramo Fener Real u Istanbulu i dolazi ekonom Oskar, koji je dan danas ekonom i prilazi i krećemo da se pozdravljamo i šta ti ja znam i Rudi mi onako gleda i Rudi pokazuje ovako. I ja sad gledam i kako se zove, i to je moja koja je ostala i dan danas tamo i on je koristio moju ovu, kako se to zove? Štitnik za lakat i ja kaže okrenem prema Oskaru. Oskar kaže da, ostavio si ne znam koliko, on igra sve vreme sa tim. I on je stavio istu foru i on se smeje, Rudi, kao preko daj neku, nisam ga stavio da bi se, moraš i da pogodiš, Rudi, ne možeš sve da mašiš. Moram malo ga isprovociram, promašio sve šuteve ovo Istanbulu, ali reci mi, kod tebe je bio mladi Nikola Jokić. Da li si očekivao da će da se desio? Apsolutno. Znam da je u Riju... Ne na ovom nivou. Ispred ako griješim, u Riju je dao 25 Amerikancima u grupnoj fazi, je li tako? Ljudi, način igre Jokića je apsolutno perfektan za naš stil igre. Košarkaški stil igre. Nesebičnost. Oko njega su svi bolji. Lopta ide. Radi na terenu. Maksimalno koncentrisan. On sad, poslednjih 3 godine, ovo što uradio, to je nestvarno. Ali niko nije mogao da očekuje tada da će on da uradi ovo. To je njegova zasluga apsolutno, jer je to što je napravio način na koji igra i tako dalje, to je istorijski, stvarno fantazija, kredibilitet koji je dobio, priznanja između redova i u svim redovima od protivnika, što su najveća priznanja koje možeš da dobiješ od protivnika, od svojih saigrača i tako dalje, je stvarno nestvarno, jer jednostavno on je najbolji igrač u ovom trenutku planete.
To je, ne znam ko će posle njega ovako da dominira. Jesi očekivao možda da će se desiti ovakvo nešto da neko sa ovih prostora bude najbolji igrač na svijetu? Da, zašto da ne? Mislim da smo imali svu bazu, sve da se ovako nešto desi u istoriji košarke. Nikad ne smijemo da zaboravimo legacy koji su nam ostavili generacije pre nas. Kako trenerske, tako igračke, tako funkcionera. Jednostavno, tu je bilo igrača je prošlo fantastičnih igrača koji su dominirali. Čak i svetskom scenom. Jedno Koraća da pomenemo ono vreme i tako dalje. Da ne pomenjemo generaciju ispred mene i sve naše idole i tako dalje. Mislim da je tu bilo nestvarno mnogo vrhunskih i dominantnih igrača, pogotovo van Amerike. Prema tome, to što smo se približili Americi i što jednostavno sada ima preko 130 ili ne znam koliko igrača neameričkih u NBA-u, to je jedan podatak koji ranije nije bio moguć, ali je jednostavno doprineo tome da sve više i sve bliže i bliže i uspevamo čak i da ih negde prestignem u nekim individualnim stvarima. Pre neku godinu je to radio Antetokounmpo, pa je vrlo blizu bio Pau Gasol, pa je čak i njegov brat u pre 5-6 godina koji je osvojio titulu ne iz jedne druge, nije toliko dominantan, ali mislim da je on intelektualno jedan od najdominantnijih centara ikada koji igra košarku u Evropi, sigurno. Pa sad Luka Dončić. To su tvoji klinci, je li tako? Na da, jes. Gasol i Navarro. Gasol i Navarro, oni su ušli ima jedna meni mnogo draga slika, sa njima dvojicom oni su ušli u ekipu sa 17 godina ili koliko su imali, 18, kad sam ja bio stranac u Barceloni. Pa sam probao čak i da ih učim da odvikavam Navara od pušenja, ali to mi nije uspelo. Ne, probao sam da ga učim. Slušaj, u to vreme učenje svih nas i dan danas feet on the floor, noge na zemlji. Nemoj nikada da skačeš, noge na zemlji, naskoči, naskok u reketu, kontroliši, nije bilo floatera, nije bilo... Ma kakvi to su igrali na jedan drugi način, to su bili neki San Epifaniju i pre svega Nikos Galis koji je znao da naskoči u Vrankovića, u bilo koga i da bude N1, da da 30 poena i tako dalje, jednostavno nezaustavljiv u tom nekom njegovom prvom prodoru, skok ispod penala i metar i po gore. Jednostavno, svi naši treneri, sve učenje, svih playmakerske neke tehnike vezane za kontrolu tela, pre svega u tranziciji, u nekom kontrnapadu je da jednostavno uvek bude taj naskok i te noge su morale da budu jake i u nekom 1 na 1 i u prodorima i šta ti ja znam. I pojavlja se Navarro koji kreće da šutira onu bombu. I ja kažem, ne tako, moraš ovako. I krenem da ga učim, pa ostajemo posle treninga, pa ja ovako, pa onako. On mesec i po dana krene, pa proba, ma nema mislim, ne daje ga. Ne daje ga i on krene s onim njegovim, ja predam se, kao ma slušaj, majstore. Zamisli da sam bio trener, da sam insistirao da ne šutira tu bombu koju je šutirao, koju je bila apsolutno, ja bi upropastio najveću snagu španske košarke možda u nekoj njihovoj skorijoj istoriji, jer je on bio taj koji je bio nezaustavljiv u tom nekom elementu. Što ću da kažem, originalnost ili neka individualna stvar koja se jednostavno tako rodi, to ne sme da se kako se zove, squeeze, nego možeš da ga pustiš da raširi svoje krila. Tako isto i Jokića, ne treba ga jedan od igrača koga vrlo, nemaš potrebe da ga negde stavljaš u neke, da limitiraš nešto, da kalupiš kao što bi neke igra, nego jednostavno to što ima jedinstveno, jednostavno mora se i on je to kako se zove, do topa, nema to šta. Sale, hvala ti. Nema na čemu. Najiskrenije, imam još jedno 150 pitanja, ali potrebali bi ovo drugi, da nije u redu, treba drugi dio Da. Napravit ćemo jednom drugi dio. Hvala ti. Hvala ti što se odazvao. Drage volje, mislim da je jako lepa stvar što dajete šansu nama da na neki način ispričamo neke druge priče. Mislim da mi iz sportskog javnog života uvijek imamo malo mogućnosti da kažemo neke stvari interesantne, a čuju se neke interesantne stvari u ovakvim nekim razgovorima. Mislim da treba otvoriti
nas na neki način i dati priliku da se neke stvari kažu uz maksimalno poštovanje ambijenta, sporta koji nam je dao mnogo i naravno ljudi koji se njime bave. Za moju generaciju, ja sam 79. godište, tvoja generacija, ti igrač 66, 60, pa dobro i ovi malo stariji, ali tvoja generacija je, sam znaš koliko značila. Ne samo, nego jednostavno mi smo upijali te pokrete, te poteze i to je neka zaista posebna dimenzija. Bilo lepo dok je trajalo. Bilo lepo. Ajde, nek sad potraje još malo. Pa da, imamo priliku. Sad idemo dalje. Nastavak, tako je. Idemo dalje. Tako je. Ne, ja govorim sad o utisku koji se predstavljao kao igrač. Trenerski ima tu već put. Da. Tako, idemo dalje. Tako je. Evo ga teren koji ne laže. Idemo tu je i tabla. Na zlato i to je to. A ti vidiš, zaboravio sam da tražim nešto da crtaš pa tabla. Da. A da, ja ni ne vidiš. Da. Meni se ovo će da mu kradem. Da, ne bi. Došli smo do kraja 3. epizode X-Nos Chat podcasta. Naš gost je bio Aleksandar Đorđević. Nadam se da ste uživali. Ja svakako jesam. Vidimo se u narednoj epizodi. Ćao.